Ovo je jedan od projekata iz projekata Udružimo se. Radovi traju već 7 dana i očekujemo u toku današnjeg dana, eventualno ponedeljak, da se kompletno svi radovi završe. Vrednost ovih radova je oko 1.000.000 dinara, gde je izvršeno kompletno iskop, nasipanje tampona, asfaltiranje. Izvršeno asfaltiranje u dužini od 210 metara, znači napravljena je pešačka staza u dužini 210 metara, širina negde oko 1,40 m. Ono što smo gledali jeste da se svi radovi urade kvalitetno i ono što nam je jako bitno da ništa ni od zelenila, ni od drveća nismo uništili, odnosno nijedno drvo nije odsečeno, tako da je postojeće drveće koje tu je ostalo. Biće postavljene odgovarajuće klupe, mobilijar, tako da će naši sugrađani na osnovu njihovog zahteva moći i da šetaju i da koriste kompletno ove sadržaje. Ono što moram još da kažem, da se očekuje završetak još jedne staze u Sevojnu, na istom ovom principu, shodno projektu Udružimo se, i završetak još jednog igrališta na Beloj, odnosno na Zabučju, gde treba da se postavi multifunkcionalna igračka, tako da bi se tim završetkom od tih radova kompletno svi projekti koji su planirani završili u okviru svih tih projekata Udružimo se za prošlu godinu.